Ne mogu da krijem, bio sam ljut jutros kad su mi javili. Ali posle sam seo i razmišljam. Razumem umetnika možda, eto. Možda mu je teško u životu. Možda je nezadovoljan sobom. Možda ga izjeda sueta, mržnja, neki ego. Ili je prosto neki umetnik koji na kraju krajeva, kao i mi kad smo bili klinci, destrukcijom i rušenjem i uništavanjem iskazuje svoje neke emocije i svoju umetnost. Tako da, eto, ako si iz umetničkih nekih poriva ovo radio, super, hvala ti, razumemo te. A ako je neki bunt, neka mržnja, neki hejt protiv ovoga što mi radimo, onda si džaba bacio kreć na ovo, zato što svi ovi grafiti u ovom kraju su samo tragovi i otisci i dokazi da je ovde živela jedna generacija ljudi kojima je ovo bilo sve. Više od doma, više od kuće, više od kraja. Ovde smo odrasli, družili se, postali ljudi, proživjeli teške, proživjeli lepe trenutke. Ovde smo spoznali ko smo i šta smo. I ovo nas je pripremilo za dalje. Tako da dugo već mi, većina nas, 70% nas, 80% nas nije ovde. A normalno nastavili smo sa svojim životima, radimo neke druge stvari. Ali eto, ne može da mi bude drago kad... Ovo su neki grafiti, to i iza onaj Green Yard i iza Hood Story, snimit ću vam posle. To su grafiti koji traju po 15 godina. Niko ih nije dirao, niko ih nije čačkao. Doduše, tad smo bili svi tu. Ali eto, našao se neko pametan da pod znacima navoda uništi nešto što je dokaz da je neka ekipa ovde živela, stvarala, disala. U svakom slučaju, piramide ne možete da srušite. Naš rad ne možete da srušite. Ovo su sve samo hieroglifi. Dokazi da su živjeli ovde faraoni. A naša muzika, naši spotovi, priče koje će se večno prepričavati ovde, to ne možete da uništite. Na to ne možete da bacite farbu tek tako. Tako da, hieroglifi mogu da izblede, možete da ih polijete farbom. Grobnice možete da opljačkate, ali piramide stoje. A piramide su ove zgrade, piramide je ovaj kraj. Piramide su naši spotovi, naše pesme, naši tekstovi. Dani, dani, noći, noći, godine i godine ovde provedenih. Tako da, trag koji smo mi ostavili u ovom kraju ne možeš da izbrišeš i da baciš farbu na to. Ali eto, na ovo si mogao, a to je samo jedan od zapisa. Ostale ne možeš da uništiš i nadam se eto da će sad barem da ti bude malo lakše. Doduše, kažem opet, i mi smo bili, verovatno je to neki klinac, i mi smo bili klinci, i mi smo rušili i uništavali i gradili svoju umetnost na destrukciji, ali opet kažem, zgrade su tu, piramide su tu, rad je tu, muzika je tu, faraoni su otišli dalje, ali pečat i trag koji su ostavili u ovom naselju, u ovom gradu, nikada ne možeš da obrišeš, niti da baciš ljagu ili kreć, ili da se popišaš, ili šta god. To je jako, jako mala stvarčica koja ne može da nas ugrozi, da nas uništi. Ne samo nas, nego čitav naš rad i uticaj na ovo naselje i na ovaj grad. Onda smo mi dalje da pravimo pare i da radimo i da stvaramo. A eto, veliki pozdrav za ovog umetnika koji radi ovo i sad misli da je nešto barem uradio u životu. Pa dobro, neka bude to za početak da si preuzeo akciju i radio nešto i eto, želim ti sve najbolje u nadi da ćeš u životu raditi bolje stvari. Ajde, veliki pozdrav. Ovo je samo bilo kratko, morao sam da kažem šta mislim. Od jutros me zovu. Prvo sam se iznervirao, posle kažem hvala ti Bože na svemu i idemo dalje. Naš put je utaban odavno
i tragovi ne mogu da se zataškaju i unište nikada. Na ovaj ili onaj način oni će uvek izbijati. Ne možete ih staviti pod tepih. Veliki pozdrav.